Sad je vreme omelo, sad ćemo da pitamo Milicu da li to kiša pada na polju ili šta se dešava. Dobro jutro, još jednom u prestanici još uvek ne. U Nišu je kiša prestala da pada, oko Niša više nema kiša, ali trenutno u Banatu pada i u Požegi. Tako da da, oblaci koji donose kišu kruže iznad naše zemlje i tokom čitavog dana bit će tako i tokom večeri takođe. Danas možemo očekivati lokalne pljuskove praćene grmljavinom, a ovo na oblačenje koje se i trenutno nalazi iznad naše zemlje dolazi nam sa zapada. Ipak temperatura ostaje prava letnja, vrednosti u toku dana kretaće se u intervalu od 27 do 30 stepeni. U ovom trenutku temperatura je pretežno svuda blizu 20. podeljka, ali ipak najtoplije je u Kragujevcu sa 22 stepena, dok je u prestonici i u Novom Sadu za stepen svežije. U Nišu trenutno 19 stepeni, na planinama najniža temperatura, ali i dalje u dvocifrenom broju. Trenutno je na Homoljskom Crnom vrhu 12, na Kopaoniku 13, toliko je i na Zlatiboru. Tako da zaista prijatno jutro uz dozu svežine, uz slab do umeren vetar severnih pravaca. Danas je vazdušni pritisak malo ispod normale, pa u nastavku sedmice možemo očekivati da će potrajati ovo nestabilno vreme još sutra, kada će oblaci koji donose kišu biti skoncentrisani i pretežno u centralnim, zapadnim i južnim predelima, pa tokom dana možemo očekivati takođe kratkotrajnu kišu i lokalne pljuskove praćene grmljavinom i sutra, a usled ove kiše danas temperatura će sutra postepeno biti u padu i očekuje nas nešto svežije vreme uz temperaturu do 28. podeljka. A onda od četvrtka i u drugoj polovini sedmice možemo očekivati stabilizaciju atmosfere, to će se osetiti već u noći ka četvrtku. Sunčani intervali smenjivaće se sa oblačnim periodima, ali svakako preovlađivaće sunčano vreme i temperatura usled toga biće iz dana u dan u porast, pa možemo očekivati povratak pravih letnjih vrednosti iznad 30. podeljka i svakako ova temperatura nije karakteristična za ovo doba godine, ali ja verujem da nama stvarno, stvarno prija. Ja se radujem da se one malo duže zadrže. Hvala ti, vidimo se ponovo nešto malo kasnije. Hvala ti, vidite puno.